I pozdrav svima, danas klip ćemo igrati Battlefield 4, pa hajde da počnemo. Inače, sad ću vam napraviti neke izmene, male, okej. Mada ovo ništa važno, bla bla. Pa hajde da počnemo. Okej, pali smo u neku džunglu, mislim očigledno. Ili šum, šta je ovo? Vrlo mi je lijepo. Okej. Sada ću malo sad zeznut igrati. Ajmo. Run report in. It's hash and it. Bla bla. Okej. Zanima me što. Okej, ja sad ću da idem. Ovaj pištolj. Okej. Sviđa mi se to kako uzima. Evo ih. Četu mi. Dođi. Okej, ja puškica. Ajmo, pakljamo pištolj, pošto pogledaj šta ih. Sviđa mi se ušivač, ne. Zašto se onako ne čuje? A ja da im priđem ovdje. Sam. Okej, ajde, ubijemo mi tebe. Let's go, go, go. Okej. Ovdje ih ima, vidi se na ovom radaru. Ajde, ovdje ubijem. Sam ubio? Najbolje. Okej, vidi. Kako su me vidjeli? Ja sam sada se derem. Dobro. Kako su me vidjeli? Da je bio sam tu kao hitman. Zanimljivo. Sviđa mi se kako urađeno. Okej, ti si gotov, mladi momče. A mi je lepo, napunimo. Aj mi vam. Wow. Okej. Vidio učicu kakovih. Sad će njih ubiti. Predivno. Čuti! Tako. Vidio. Okej. Okej. Sada sam se malo učutao. Vrlo napeto smo ih ipak uspjeli biti. Okej. Napunimo. Znači sad nisam stavio slušalice pa ne čujem baš zvuk. Lijepo drveće. Eno moj. Što moj? Yes. Ajde mi sad ovuda lepo. Jo, sada ću ovdje pričati telefonom. Ne znam kako se čuje. Ovo nema sestra. Okej. Što je probilo?
Kondenarstvo se izgubi. Okej. Ajmo mi ovdje ubijemo, sada se približimo. Šabane, doviđenja. Se vataš za gušu, bre. Ubi ga. Ajde sad mi vas zapratimo. Ajmo, let's go. Neću još dugo snimati. Ne znam baš na koliko je prošlo, ali okej. Ajmo, luda. Ajmo. Ajmo, kolona. Ovo me nerviralo što priča telefonom. Nadam se da ne čujete, ali što bolje čujete na vas. Stavit ću ja muziku u pozadnju pa se neću čuti. Sviđa mi se ovo, sviđa mi se. Samo što ne vidim ništa ispred sebe, okej. Sam se riješio. Jej! Okej. Ajmo voda. Zatim trč. Okej. Ajmo samo njih da pratim. Šebro. Raketa. Is that nuclear? Actual, got a missile in the air. You boys coming or what? On our way to you now, Mako. Lepo su radili kiš. Tako to. Te spavne stvari u okviru. Beži! Okej. Dobre, viš se. Leči. Nismo došli. Okej, ljudi, ja bih ovdje završio epizodu. Hvala svima koji ste pogledali. Želite još Battlefield 4, ja snimiti, ali tada pozdrav.